Da, sada je vreme za prelazni rok. Ovo, ja mislim da smo mi po prvi put počeli sa prelaznim rokom, da kažem, na vreme. Ovo je u julu mesecu, obično to radili u avgustu. Naš cilj je da vratimo što više igrača koji znaju šta je kakav Pirot, znaju kako se ovde i bori za klub i igra u našoj hali. Ovo, uspeli smo da vratimo Đonića, Borka Đorđevića, zadržali smo Matovića, Sanela Mukanovića, znači dosta iskusnih igrača. Ovo, s obzirom da smo prošle godine igrali sa nekom novom ekipom, videli smo da nije to, ovo, da je ipak iskustvo dosta važno i na kraju ta hemija između igrača i njihovo poznanstvo donosi rezultate. Eto, ovaj godine ćemo pokušati tako da napravimo neki rezultat bolji, ovo, da izvučemo iz njih neki maksimum, pošto je sve počelo na vreme, pripreme smo zakazali za 15. avgust. Marko Spasić uveliko se priprema za početak tih priprema. Nadam se da će biti dobra sezona s obzirom kako je počela. Da li se zna koje će biti pripremne utakmice i kakav je plan priprema? Ne još uvek. S obzirom da je trener prvog tima Marko Spasić još uvek na kampu, čekamo da se on vrati, onda ćemo da sednemo svi zajedno, da vidimo kako ćemo da zakažemo pripremne utakmice, ko bi nam bili rivali. Očekujem da to budu neke ekipe, naravno kao i do sada iz Bugarske. Evo i preliminarno da najavim opet i ovaj turnir Zvonko i Bane po treći put tradicionalno, gde bi trebalo da budu dve ekipe iz Bugarske, tradicionalno Beovuk i Pirot. Kada će biti turnir? Turnir bi trebalo da bude kao i do sada, nekada u septembru mesecu. Vidjet ćemo samo kako su sa terminima ekipe koje bi trebalo da nam dođu u goste, ali bi to obično bude 10 dana pre početka sezone, gde mi proverimo u kakvom je stanju ekipa i šta možemo da očekamo dalje od prvenstva. Što se tiče ovih mlađih kategorija, to je dosta važno napomenemo. Znači, mi smo angažovali Milana Tančića za sportskog direktora mlađih kategorija. On je maksimalno angažovan sada u klubu. Zajedno smo napravili neki plan razvoja mlađih kategorija. Imamo 180 deteta, mislimo da možemo još više da dobijemo na kvantitetu i da izvučemo kvalitet iz svih trenera. Tako da je to sada postavljeno bolje nego što je bilo prošle godine. Mislim da ćemo i u mlađim kategorijima dosta dobro raditi ove sezone. Standardni u prvom timu su Dimitrije Đorđević, Vlada Stojanović. To je druga sezona gde će oni nastupati, ja mislim, sa jednom minutažom koja je sasvim korektna za B ligu i za njihove godine. U toku priprema priključit ćemo naravno Vuka Vasića, Radenkovića, Ognjena Ignjatovića, to su momci koji su izuzetno talentovani, koji će raditi sa prvim timom, naravno, i tražiti svoju šansu da odigraju neku utakmicu, kako kroz pripreme, tako i kroz sezonu, jer su to neki momci na kojem mi gradimo, znači to je osnovna KK Pirota, domaći igrači. Što više uspemo da izvučemo iz njih kvaliteta i gurnemo ih u prvi tim, nam olakšava posao za dalji rad.